Znači, samo hoću nešto da ti kažem, mislim, ja izgledam nesno. Kako da se dobije alergiju na to? Slušaj, znaš li kako se zove, znaš, čula si za Baba Jagu? Čula si za Baba Jagu, svi su čuli za Baba Jagu. Kako se zove Baba Jaga koja drži butik? Baba Jaga koja drži butik. Ne znam. Balenciaga. Reci. Baba koja drži butik. Baba Jaga koja drži butik. Balenciaga. Baš nije Mnogo mi je drago što sam te ovako nasmejao.